Prijatno jutro. Sunce i reka bili su inspiracija da Šapčani još jedan dan provedu na plaži Stari grad. Prijatan ambijent upotpunili su i polaznici joge. Joga prvenstveno nudi relaksaciju Šapčanima, posebno na ovako lepom prostoru pored reke, da oni u jutarnjim časovima, ono što je najvažnije, mogu da udahnu svež, okrepljujući vazduh, da se relaksiraju, da se otarase stresa koji je prisutan u svakodnevnom životu. Treninzi joge privukli su pažnju posetilaca. Vežbe istezanja i disanja posećuju sugrađani iz svih uzrasta. Ja sam iznenađena prijatno koliko su ljudi zainteresovani i koliko imaju hrabrosti da se samo pridruže. I to na otvorenim da svi mogu da ih vide. Znači uopšte nema više predrasuda tim što se joge tiče. To su ovi časovi omogućili da jednostavno svako može da prisustuje i vidi da li mu odgovara ili mu ne odgovara. Vežbanje na otvorenom, kao i paleta vežbi koju joga nudi, stvara dodatni mir kod vežbača. Divno je. Mislim, inače treniranje u prirodi je onako posebna neka priča za jogu. To je prosto spoj onako neke lepote koja je inače u ovom vežbanju. I dok su dame u hladu radile vežbe opuštanja, na samoj obali reke polaznici i kendo kluba Kaishin demonstrirali su drevnu japansku veštinu. Iako je rano jutro, ima zainteresovanih, tako svaki, mi smo tu ponedeljkom, sredom i petkom, pa ima, primetili smo tako, pošto je jako interesantna veština, dođu ljudi, pogledaju. Kompletna oprema na suncu nije ni malo laka, kaže Veljko. Ipak ljubav prema ovom sportu nije ga sprečila da bude deo ekipe. Vrućina je i pokušavam da prikažem kendo, to je japanska veština, u stvari japanska veština mačevanja. I tu ja bih volao... Što najčešće radite ovdje? Pa najčešće radimo suburije, ponekad radimo i neke tehnike i borbe. Leto na Savi ulazi u drugu nedelju realizacije. Za sutra je na programu u prepodnevnim časovima pilates i zumba, dok su za popodnevne časove predviđene pozorišne predstave za decu i odrasle. Od 19 sati mališani mogu uživati u predstavi Ja sam se zaljubiška. Od 21 sat na pozornici na plaži Stari grad odigraće se predstava Bog te mazo. Celodnevni program biće propraćen muzikom.